Mario, videli smo te u prilično dobrom izdanju ovde u Beogradu. Kakvi su tvoji utisci sa celokupnog turnira? Niste uspjeli da se plasirate u finale, ali ste bili jedna od najjačih ekipa. Pa na kraju odlazim u Madrid sa nekim, ne znam, kao bolji utisak, pošto smo danas dobili, ali juče očigledno mi smo došli na turnir da osvojimo. Nismo očekivali onakav start juče od ekipe Lijedvor Ritasa, jako su se dobro pripremili, bila je utakmica jako teška. Na kraju su nas dobili, igrali su hrabrije, zaslužili su, mi smo se borili. Ja mislim da je dobro što smo pokazali danas, što smo se digli od poraza i odigrali još jednu jaku utakmicu protiv Mege, koju smo dobili danas. Ja mislim da nam je to pokazao karakter i jako smo srećni što možemo završimo sezonu sa pobedom. Koliko je za tvoj razvitak kao igrača, lični razvitak, važno da budeš deo ovakvih turnira? Pa za mene je super, ovo je odlično iskustvo da se igram i kalim sa drugim igračima koji su najbolji u svom godištu u Evropi, najbolje ekipe u Evropi. Jako sam srećan što mogu da budem na Final Fouru, posebno što je u Beogradu, ja sam iz Beograda. I ništa, ja sam presrećan što sam mogao da proživim ovaj turnir i što smo barem došli da gledamo i Final Four. Beogradska publika je imala prilike da te vidi u jednom već, da kažem, uklopljenom izdanju u Real Madridu, ali kako je teklo to prilagođavanje od te 2015. kada si došao do danas? Pa normalno prilagođavanje je uvek teško, ali ja mislim da je meni bilo znatno lakše od dosta dece koji odu u inostranstvo, tako mladi, pošto sam ja, kad sam došao u Real, imao već neke drugare sa naših prostora, je tako, Luka Dončić, Dino Radončić, Mihajlo Jovičić je bio sa mnom, Domo Proleta, tako da nas je bilo dosta sa Balkana i dosta su mi pomogli, naravno klub mi je dosta pomogao i dosta su mi, pogotovo njih četvorica, pomogli što se tiče jezika, prilagođavanja na život, pošto je to totalno drugi život, moraš da se navikneš, profesionalizam, sve, tako da ja mislim da mi je dosta pomoglo i da mi je bilo malkice lakše od ostale dece što odu u inostranstvo tako mlađe. Sada deluje da se potpuno komforno osjećaš u dresu Reala, šta ti misliš? Pa dobro, ja mislim da se to radom stiče, onako da dobijem neku rolu u ekipi. Ja se osjećam super u dresu Reala, naravno najbolji klub na svetu. Ali šta znam, ja sam super bio i kad sam došao nisam imao neki pritisak veliki, tako da ja se stvarno super osjećam. Šta očekuješ u budućnosti i od ovakvih turnira i uopšte u cijeloj sezoni sa Real? Pa u budućnosti očekujem da mi se ostvari san da zaigram za prvi tim Reala i ako mogu da ja jednog dana igram to finale Final Four lige. I nadam se da ako nastavim ovako da ću dostići to.